izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i MSAT 17. Nenad Savić, otac MMA borca Stefana Savića, koji je ubijen pre mesec dana u centru Beograda, saslušan je prošle sedmice pred Višim javnim tužilaštvom u Beogradu kao svedok oštećeni u istrazi koja se vodi protiv Vasilija Gačevića i Marka Daničića, osumnjičenih za ovaj svirepi zločin. Podsećamo, Stefan Savić je ubijen 25. februara u Dunavskoj ulici na Dorčolu u Beogradu, a istraga je pokazala da je rekao pre nego što je ubijen da ne želi da se bije i da se predaje. Njega su nakon toga izboli srpski fudbaleri Vasilije Gačević i Marko Daničić, koji su, podsećamo, i dalje u bekstvu. Više od mesec dana od ovog strašnog ubistva, gost jutra na Blic je Nenad Savić, otac ubijenog Stefana. Hvala vam na samom početku što ste smogli snage i što ste došli u emisiju kod nas. Kažite nam na početku, ne znamo dakle da krenem da vas pitam, ali ajte, kako biste opisali svog sina? Pa, moj sin je bio mladić pun energije, životne energije. Mi smo, pazite, sve ovo što se dešavalo u našoj zemlji sa našim narodom je stvorilo neke uslove da se napravi sledeća generacija. Moja generacija je prošla rat, sankcije, bombardovanje, a onda se rađaju ova deca koja su imala šta da čuju. Da sve što hoćeš u životu možeš da napraviš samo sobstvenim radom, da ne postoji nikakva fora da zamoliš nekoga i ti si šampion u MMA ili si odličan đak. Svako je birao svoj put i ja sam ga pustio, znači svoj život sam proživeo, neka on proživi njegov život na način na koji hoće. I on bira da se bavi sportom, da to bude škola, da to budu dobra deca oko njega, a ne loša. U sve to trudio se, radio je, pravi sportsku karijeru koja kasnije urađa plodom. Stiže do dresa reprezentacije, što svakom mladiću u našoj zemlji je čast i ponos i želja. Ovo okreće se jednom putu koji je pravilan i ostaje na njemu, čak i do samog kraja. I sam teret nošenja tog dresa je doveo do toga da on ne primenjuje ono što zna i što može na dvojici mladića koja su krenula stramputicom, koji kreću na njega, skreće sa svog puta da ne bi okaljio dres reprezentacije, da ne bi okaljio grb, da bi nastavio da se takmiči, da ne uništi jednu karijeru jednim lošim gestom. To je bio Stefan. Sad, Stefana, svi koji su poznavali su isticali upravo to kako je on bio dobar i kako je bio kulturan momak pre svega. Stefan je u sport i ušao, kako je govorio, da bi znao da se suprotstavi kao mladić maltretiranju u školi. Ali nikada nije, kao što kažete, krenuo s tramputicom ili da okalja kasnije grb reprezentacije u koju je ušao. Pa, jedno je Stefan, drugo je sudbina koja je napravila da oko njega budu isto jako dobri dečaci. Budući doktori, stomatolozi, farmaceuti, ali isti ti dečaci, pazite, medicina, stomatologija, farmaceutski fakultet nisu laki. To su dečaci koji su odabrali teži put, znači da radom, da danju i noću provode vreme ispred knjige, a to čak ni Stefan nije mogao da bira. Jednostavno je sudbina ili Bog oko njega stavio tu dobru decu, pa samim tim se i on unapredio, produhovio, došao do većeg nivoa kulture. Supruga i ja smo srednjoškolci. Ćerka nam je preuzela diplomu doktora stomatologije pre nekih 15 dana, a Stefanovi drugari su već pri kraju tih fakulteta. Znači, samim tim on skuplja, dobija deo kulture od roditelja, a deo kulture od drugara koji su napredni. Uz dres reprezentacije, uz uspehe koje ima, oni idu samo ka dobru. Znači, samo na tu stranu guraju.
Pa rekao je za njega Borislav Ćosić, njegov trener, bio i kaže da je upravo to bila neverovatna transformacija od jednog malog tihog dečaka do hrabrog i odlučnog mladića i takmičara. Pa ja sad svo ovo vreme, sad će skoro 40 dana, razmišljam šta smo mi i kakvi smo. Ipak smo društvo gde preovlađuje dobro. Ima ovakvih slučajeva gde se desi da zlo ispliva i da uništi nešto dobro. I zlo definitivno postoji. Ali naše društvo je većinski dobro i ta transformacija Stefanova nije zbog toga što je oko sebe imao zlo, nego zato što je imao dobro. I ka tome je i težio. Nenade, ta vaša izjava govori koliko vi hrabrosti imate, koliko vi dobrote imate u sebi. Ajte, predlažem, ako možemo sada da pogledamo, Stefan je svakako bio ponos naše zemlje i reprezentacije. Nažalost, njegovo posljednje gostovanje je ovdje baš bilo kod nas u emisiju Jutro na Blic. Predlažem, ako imamo sada, da pogledamo šta je tada Stefan rekao. Ja sam došao do polufinala. Imao sam dve teške borbe. Mogu poslije da navedem koji su borci, protivnici. Slobodno odmah, sad tiči. Pa prvi protivnik mi je bio iz Austrije. Njega si otresao. Jes, to se vidi. Brzo smo sveli tu borbu u kraju. Svi su to, tamo se pravi selekcija boraca. Tamo idu borci najbolji svojih država. Neki su od njih svetski šampioni. U polufinalu sam se sreo sa svetskim šampionom. 4 puta je postao svetski šampion. Prvu borbu, kako kažeš, brzo sam završio. Druga bila je teža, s obzirom da smo radili to za našu zemlju i za naše ljude. Mi smo to pobedili srcem i psihom, tako da smo tu borbu završili u drugoj rundi. Evo, ja zaista, kad je Stefan gostovao kod nas, ja sam osjećao toliki ponos i takvu jednu plemenitu energiju kod vašeg sina. Držao sam i taj pehar u ruci i to je zaista bilo neverovatno koliko pozitivne energije je bilo u tom mladiću tada kad smo svi bili ponosni, naravno, na osvajanje tih medalja. Nažalost, postoji zlo, mislim, evidentno, bez obzira što je možda u manjoj meri, ali, dakle, ti momci su isto bili sportisti, trebalo da odu nekim drugim putem. Nažalost, dogodilo se ovo. Kako? Oni su imali prethodno sukob, tako, pre 2 godine. Šta je sve prethodilo? Šta je sve prethodilo tome? Pa, 9. maj 21. Ipak su to, po meni, nezreli ljudi. I moj Stefan i oni. Oni su tada imali 21 godinu, neki jesu, neki su još bili 20-godišnjaci. Sukob je na Adi Cigali, na nekom rođendanu. I ne sukobljavaju se sa mojim Stefanom, nego sa Stefanovim drugarom iz osnovne škole, gde izlaze ispred, ne znam ni šta je, restoran, kafić. Njih petorica prebijaju Stefanovog drugara. Toliko da je imao 14 kopči na licu i udarili su ga nekom flašom po levom oku gdje je oko bilo rizično da li će biti operisano ili neće. Taj Stefan drugar je prvo budući farmaceut. Da li ste čuli da se neki farmaceut posvađao sa nekim? Tu nema ni ružnih reči, a kamoli ružnih dela. U sve to je 1,80 m visok, nije to čovjek od 2 metra pa da mora da skoči 5 ljudi na njega. Znači, oni su imali neki bes u sebi koji nisu birali i nisu kontrolisali na kome će i koliko da iskali. A nakon prebijanja ga bacaju u Savu. Sava u maju je hladna reka. Znači, nemaju granice, nemaju mere. Sad ne znam ko je njega izvuko iz Save, da li je obezbeđenje, da li je Stefan, da li je sam izašao, ali krvav, mokar, moj Stefan ga vidi, naravno da izaziva u njemu i revolt, možda i bes. Ipak su to 21 godinu dečaci. I pita ih, dobro, Mangupi,
što ga baciste u Savu, im prebijeste, im baciste. Oni gažu, sad ćemo i tebe. Kreću na njega, jedan ga je udario i odmah pobego, a četvorica idu na fair tuču sa Stefanom. Verovatno ga nisu poznavali, inače ne bi krenuli. I opet je 4-1, bez obzira što ste vi u treningu, u sportu, izvlače teži kraj. Daničić je imao polomljenu vilicu. Stefan je bio, nikad ga nisam vidio takvog, ni posle mečeva. Imao je podlive, imao je modrice, došao je iscepan, Danilo sav izušivan. Znači, trpe štetu i jedni i drugi. Sad opet vas da pitam da vidite da jednog mladog momka petorica bio, da li biste reagovali, pa čak i da vi budete oštećeni u svemu tome? Da li se možda zna motiv napada u tom trenutku 9. maja? Pa, pazite, taj Stefanov drugar je igrao fudbal sa njima. Oni su se poznavali od ranije. Ali s obzirom na prirodu, na njegovu, da bira farmaceutski fakultet, da nije neko ko je ogroman i provokator, ne verujem da je postoje uopšte validan motiv i za tu svađu i za tu tuču. I sad, postoji pretpostavka da su 2 godine ubice vašeg sina, Vasilije Gačević i Marko Daničić, koji se evo da podsjetimo, još uvek nalaze u bekstvu, da su 2 godine kovali plan nekakve osvete, je li tako? Pa, blizu 2,5 godine. Sad će u maju biti 3. Znači, prolazi vreme. Stefan je znao da oni njega i traže. Čak su postojale i neke poruke gde oni prete nedirektno. Ali mislio je da će proći. Jednostavno, nije to neki validan motiv da vi nekoga jurite 3 godine i a kamoli da počinite takvo delo. Čak i to veče, ja mislim da je bio spreman da ih pusti, da ga izudaraju, da otrpi još jedan meč sa šampionom Afrike. Znači, neka izađem iz toga i sa batinama, sa modricama, ponižen sa neke strane, a sa druge strane pobednik, jer idem dalje, guram svoju karijeru, guram dalje takmičenja. Neću da se bijem sa vama. Neću da vas povredim, neću da uništim sve ono što sam stekao boreći se i trenirajući zadnjih par godina. I šta se zapravo dogodilo? Oni su se susreli, ili tako? Oni su planirali da pronađu Stefana? Pa Stefan je čekao da uđe u taj lokal to veče. Oni su bili unutra, da li su ga videli, da li im je neko javio. Istraga je u toku, ja sam pitao i tužioca i policiju šta se stvarno desilo. Želeo bi da znam, kao roditelj. Čak ni meni nisu hteli da kažu, kaže, sve ćete saznati na suđenju, a trenutno nemojte da se mešate. A policija razrešila, da li je rekonstruisala slučaj? Pa oni jesu, sigurno. Čak i tužioc poprilično strog, čak i prema meni, nije mi dao nikakve informacije. Još uvek saslušavaju svedoke. Danas je, ja mislim, 14 svedoka se danas saslušava. Tako da oni rade. Svo to razmišljanje je dobra i zla. Vidite, oni, momci, se još uvek vode osumnjičeni. Još nisu optuženi. Optuženi, da. Ono što kažem da je društvo i dalje dobro. Društvo još njih nije okrivilo jer nije sakupilo sve dokaze. A oni su Stefana okrivili i doneli njihovu presudu. Da to reše na ulici i da jedan veliki rad i trud unište sa ne znam koliko uboda noža i to će biti zvanično, da ne pričamo 5, 7, 10. A postoji svedok, dakle, momak slučajni prolaznik koji je pokušao da spase Stefana i on je na kraju bio izboden. Da li znate o kome reči, da li ste upoznali tog momka? Da, naravno, da znam, da ne odem da upoznam čoveka koji je probao da spasi mog sina. Žao mi je što nismo bližih godina. Sa takvim čovekom se vredi družiti u životu zato što je pokazao kakva je njegova duša i kakve su njegove namere. Staje rizikujući sobstveni život da pomogne nekom nepoznatom na ulici.
nažalost, nije uspeo. Da je uspeo, veličina bi mu bila još mnogo veća. Ali čovjek je porodičan, ima ćerku od 4 godine. Njega su isto uboli jako blizu srca, na nekih 5 milimetara. Plućno krilo su mu isekli, dijafragmu. 19 dana je bio u bolnici, ne znam koliko operacija je imao, ali je uspeo da se vrati u život. Sigurno će mu biti promenjen, ali pokazao je da ima veliko srce, da bez rezerve izađe i da proba da spasi nekome koga uništavaju. Jeste uspeli da stupite u kontakt sa... Da, bili smo kod njega porodično, supruga i ćerka. Isto jedan jako miran mladić, sportista, znači ne eksponira se, mirno priča, staložen. Nenade, ajde da se vratimo samo na mesto tragedije. Da li ste imali snage i da li ste bili uopšte na mestu tragedije? Bio sam to jutro kad je policija došla kod nas i kad su nas obavestili. Pretpostavljao sam da to nije naš Stefan, da je to neko drugi. Da je došlo do neke zamene identiteta, pa sam morao da odem da vidim o čemu se radi. Odlazim dole na trotoaru, asfalt koji je opran, ostala je fleka od 4 kvadrata krvi. Znači, vidite da se tu stvarno nešto strašno desilo. Obraćam se policiji, oni nisu me oterali, rekli su da, u redu, dođite, pokazat ćemo vam, ipak je to vaš sin. I dalje ne verujem, tek kad smo ga videli u kapeli u ponedeljak, posle sudske medicine, tek onda smo prihvatili da je ipak to on. Porodica jednog od osumnjičenih koji su trenutno u bekstvu je kontaktirala vašu porodicu. Pa, zvala je majka od Gačevića. I noći su jako teške. Dok ima ljudi koji dolaze, prolaze, nešto vas pitaju, malo uspete i te misli da sredite. Međutim, kad dođe veče, onda je jako teško. Onda bez lekova ne ide. Mi smo popili lekove da bi tu noć nekako preterali. U 9:10 zvoni telefon, mi ne gasimo telefone nikad. I predstavlja se, ja sam Svetlana, primite moje saučešće. Prvo mi izjavljuje saučešće, a onda kaže ja sam majka Gačevića. Ali to radi poprilično histerično, verovatno. To su bili onih prvih par dana. Poprilično histerično. Supruga čuje da neko preko telefona praktično kuka kao da zapomaže. I onda me pita šta se desilo, ko je, da nije neko sad nastradao, i ja stavim na zvučnik. Onda je čula da o kome se radi. Ona kaže ja ću doći kod vas da vi mene ubijete. Moj sin je dobar, on ne bi mrava zgazio. Moja supruga je kaže mi ubice nismo, nemojte dolaziti kod nas. U svoj toj rastrojenosti ipak je iz moje supruge preovladalo ono što jeste, ne bes, ne da je odgovori ružno ili sa pretnjom. Znači, u svemu tome, opet se stavite i vi na naše mesto koliko možete, kako biste vi odgovorili na to, a ona odgovara da mi to nismo. Da li očekujete skoro ipak predaju ili hapšenje? I kakvu kaznu očekujete? Da li mislite da će sistem da uradi šta treba? Pa, pazite, da biste postali MMA borac, to su godine rada. Da biste postali sudija, isto su godine rade. Oni ljudi prođu srednju pravnu školu, pa onda fakultet, da bi donosili presude drugim ljudima. Uzet će sigurno sve u obzir. I način, i planiranje, i bekstvo. U jednoj od emisija prethodnih sam rekao da nisam sudija. Niti imam pravo ja bilo kome da sudim. Ja sam nešto drugo. Mogu oko kamiona da vam dam neke tačnije informacije, detaljne, da kaže to tako funkcioniše. Ovo će ipak odraditi ono ko se za to školovao i ko je za to kompetentan. Šta biste ovim ubicama rekli u lice da možete? Da li želite da nam otkrijete? Pa, ja ni ranije nikad nikome nisam sudio. Ni lopovu, ni
ni prevarantu, ni on. Momke nikad nisam video. Ne mogu da im ništa kažem, jer ništa ne osjećam prema njim. Jednostavno, postoje neka dva imena, ali fizički ne postoji ništa. Da je šteta nama ogromna nanesena i emotivna. Društvu, porodici, evo sad Srbija nema predstavnika u 93 kg na evropskom prvenstvu koje se održava u Beogradu, a kamoli u 120 kg. A Stefan je se takmičio i u jednoj i u drugoj. U 120 kg se borio protiv Engleza, 25 kg težeg od njega, izgubio je meč, ali je ušao u tu kategoriju. Imali smo predstavnika, sad ga nemamo. Gospodine Saviću, hvala vam najlepše što ste smogli snage da dođete i da podelite ovu priču sa nama. Želeo bih da pozdravim ove momke iz reprezentacije. Bore se pod Stefanovim imenom. Sve medalje koje osvoje posvetit će njemu. Samo napred, momci, bile su im prekinute pripreme, nisu mogli da treniraju 7 dana zato što su i oni osetili tu bol i gubitak. I da zahvalim svima koji se trude i koji podržavaju da sport nastavi da živi. Malo pre ste, evo, da vas još jedno pitanje samo da vam postavim. Malo pre ste spomenuli, vi imate ćerku Milica. Sad je diplomirala, je li tako? Ako sam dobro razumeo, u Italiji. Živi u Italiji. Ne. Bila je za njen rođendan je bila u Italiji sa momkom sa kojim se zabavlja već par godina. Praktično je to bio rođendanski poklon, put u Rim. I ona se vratila 25. uveče se vratila. Stefan je, nažalost, ubijen na dan rođenja. Ne, ubijen je 25. njoj je rođena 24. februara. Hvala vam najlepše. Hvala vam što ste smogli snage da razgovarate sa nama.